pogledajte ovo, ljudi, nije promašila nijednog udara za sad. Ja ne mogu da verujem šta vidim, brate. Evo mogu da se možda izađe kroz vrata ovde, ne da se tuče sa nekim. Nije bitno kako vreme ljudi gde trenira, ali ona trenira svakodnevno. Logično može da vas pretuče i ukoliko ima povez da očima što vidi. Ja ovo nereo. Vidi, ima 10 godina. Ja kad sam imao 10 godina, sam se igrao u pesku, pravio sam kućicu u pesku, a pogledaj šta ona radi. Znači, ona je bukvalno svoj trenera i u pesku i u snegu i da kiša i mene tamo pravi dvorac, bukvalno, sa 10 godina. Stvarno ne znam koliko je radilo da se devojčica od 10 godina dovoljno kupio tu boksu bukvalno sve. Radi ruski skimove, kao da je nešto najlepše na svetu ljudi. Da, ovo stvarno je dobro. Ja bukvalno ne znam šta da kažem. Vidi, ja se nadam da ona... Gola, želiš da budeš gola, da oni... Treba neko već da se suoči sa svojim hejterima. Znači ona bukvalno ne može biti hejtere jer nije se ovo desilo. Treba da baš ovako neku rockfam. Ovo je ona sa 9 godina i naravno da i sa 9 godina ubijala sa skimovima kao i sad. Pa nema šanse. Mi svi odemo na plažu da uživamo i sve. Ne, on ode na plažu... Gola, želiš da uništiš neko gola. Gola, želiš... Imate sekunde, pogledajte, niko ovaj od njih ima godine.